Pozdravljeni, moje ime je Šone i danas ćemo igramo Skyblock Hardcore verziju. Možete pitati šta je Skyblock i zašto Hardcore. Skyblock je survival mapa, ali je zaista specifična po tome što imate jako ograničen broj resursa, nalazite se na pustom ostrvu što ćete već vidjeti i treba da uradite niz, kako da kažem, izazova da biste završili, to jest kompletirali mapu. Također ovo je hardcore mapa, što znači da se igra konstantno na hard verziji igre i iako umrete jednom, mapa se briše. I ajde da uđemo u svet. Kao što vidite, na parčetu zemlje smo, imamo ograničen broj resursa, samo ovo malo i ovdje ovo dva i tamo peščano ostrvo gdje ćemo naći ostatak resursa naših. Za početak napravit ćemo generator cobblestone, što on se pravi ovako. Uzet ćemo ovo ovako. Stavit ćemo preko ovo. Dobili smo vodu. Sada uzet ćemo ovo. I ovdje se konstantno pravi cobblestone. Sada dalji cilj nam je da iskopamo ovo drvo ovdje što imamo. Sad problem je u tome što se ono nalazi ovdje na kraju, pa ćemo da uzmemo malo ovog se zove zemlje malo, da očistimo kako bi mogli da napravimo malo, mislim da sam propao, malu stanicu pored, kako se zove, kao malu platformu pored ovog drveta, da nam ne bi se padalo sa strane. Može i ovdje. Još malo nam fali. Ćemo ovako, ne ovo. Ne, ni ovo. Šta još možemo da iskopamo s ove strane? Ovo. Ne, ovo ne možemo. I ovo. Dobro. Ovo je sad ovako. Ok, ne bi trebalo više problema da imamo. Baš što se tiče ovoga. Sad ćemo napraviti ovako 1, 2, 3, 4. Sad ćemo napraviti, izvadimo ovo. I ovo. I malo da padne. Imamo dovoljno, ja mislim, da napravimo sekiricu. Što ćemo je provjerimo lepo. Stavit ćemo je, pojma, ovdje. I napravit ćemo ovako. Treba će nam više od drva, tako da napravit ćemo njega. I možemo da počnemo da kopamo. Sad ću da radim ovo neko vreme, tako da se vidimo kad budemo imamo oko 30 ovih cobblestone. Ok, uzeo sam 20, samo da sam 10 potrošio sa strane. Evo, pao nam je jedan sapling. Jedno seme u stvari. Evo nam i drugo seme. U stvari mladica. Možemo da spustimo zvuk. Čini mi se da se ja ne čujem dobro.
Šta još imamo? Znači imamo dve. Stavit ćemo jednu. Prvo ćemo, ovo ćemo da skinemo. Ovako. Ovako. I stavit ćemo ovako jednu ovdje i pa. Ne znam da bi sad moglo ovdje, a? Okej. Što dalje imamo da radimo? Dalje nam je zadatak da skinemo ovo odavde. Pa ćemo da napravimo pećnicu. Može. Ostavit ćemo ovo ovdje, a chest samo doćemo da ga uvatimo, dobro. I ovo ćemo da stavimo ovdje. Muziku ćemo da stišamo. Lepa, ali glasno. Napravit ćemo da, što smo rekli, pećnicu. I stavit ćemo ovdje. I u njoj ispeći ovo. Tako da dobijemo charcoal. Pa poslije toga ćemo i da dobijemo, kako se zove, dobit ćemo i zaboravio sam. Charcoal, pa ćemo da uzeti baklje. Da, stavi mozak. Sad će biti tako. Sada ćemo da napravimo baklje. Znam da mi ne treba workbench za ovo, ali ne veze. I osvetlit ćemo ovo. 2, 3, 4, 5. Tako. I ovo već poraslo, znači možemo da ga skinemo. Samo što me nervira ova linija ovdje. Morat ćemo još malo cobblestone da cepamo, pa kad to završimo da idemo na ova dva drva. Ok, imamo 20 cobblestone, još ćemo da okružimo ovo sad. I ovo će porasti, da nema više što da okružimo i sad ćemo malo da cepnemo ova drva. Tako. Trebala bi semena sama da popadaju. No, to ćemo još da vidimo. Ok, već imamo 2. Tri. Jabuka nam pala na zemlju. Da se na zemlju nego u ambis. Još ovo. Sad ćemo sad čekati i ovo. Nadam se da nemamo neosvetljene delove. Nemamo. Nema šta da nam se spawnuje. Mislim da je ono dovoljno daleko da se tamo ne spawnuje mobovi, tako da sačekat ćemo još. Za sad možemo da ovako raspodelimo. Pola ide na pečenje, a pola ide na drva. Od tih toga ide 3 na pečenje. A ovo ostalo ćemo napravimo, recimo ovako. I napravit ćemo
ovo. I ovo. I može, ajde i ovo. Tako. Opet ovo zamrzlo. Da, nalazimo se u tundra biome i onda svaki put, na svakih nekoliko minuta nam se zaledi sve. Shit. Ovo nije trebalo se desi. Tako. Propala voda u ambis. Možemo da uzmemo ovo za sad. I ostavit ćemo ovo u čestu. Za svaki slučaj. A ovo ćemo da probamo da prokopamo. Ops, ambis je dole. Nećemo to da radimo još. Znači, ovo je taj nivo na kome je ambis. Drago mi je. Da to vidim. Bitno mi je da ostavim bar jednu travku, to jest jedan blok s ovim, sa travama, da ne bih morao da prekidam igru, pa ću na to i da obratim pažnju. Ok, ovo su već plodne zemlje. Ovako. Ovo je već sigurna smrt. I ovo ćemo lepo da sredimo. Ovo možda se reši ovako. Ovako. Tako. Sada se pitate zašto radim ovo, pokazat ću vam. Mislim, već je očigledno, ali ne veze. Ovo se skuvalo, možemo da ga sklonimo. Ovo ćemo također da sklonimo. I ovo ćemo lepo da sklonimo. I ovo. I ovo. I sad već možemo polako da gradimo na ovom nivou. Znači da imam što više blokova da bi mogao da odem na drugu stranu, to je cilj. I sad lagano pravimo putić. Lagano, ali sigurno. Ovo će malo da potrebe, pa ću ovo da isečem. I pa se vidimo kad budem lepo napravio platformu. Dobrodošli nazad. Izgleda da nam se opet ovo zamrzlo. Tako da ćemo ga vratiti na svoje mjesto. Mislim da je očistio sam ovdje dosta stvari, sredio, spakovao i tako to. Malo ćemo da posadimo ovdje drveće za svaki slučaj. Jedno, ne, bolje ovako. Da, jedno drugo. Malo bliže ovdje, tako. Sad smo već dobri.
otprilike to je to. S ove strane zaputili smo se ka onom ostracetu. Nisam siguran da li ćemo imati dovoljno blokova, ali iako nemamo, nema veze. Procenim samo, pa da, bit će dovoljno. Bitno je samo čim se pojavimo tamo da osvetlimo, jer ako to ne uradimo, pojavit će se, spawnovat će se endermeni i pokupit će nam bitne blokove i pokupit će nam svašta nešto. Izgleda da nije dovoljno, moramo nazad. Ovako. I sada ćemo da uzmemo sljedeće stvari. Prvo, kad imamo skuvano ovo napravit ćemo još ovih baklji i osvetlit ćemo ovdje put. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, Dobro, nisam baš lepo izbrao sve, ali nema veze. Tamo će biti lepo osvetljeno do tamo. I sada opet kopamo kamen ovdje, ali to će malo duže da traje, tako da ću iskoristiti jednu foru. Ipak ćemo morati ovdje kamen zaštitnik da stavimo. Ostavit ću ovako, kad budem sakupio dovoljno kamenja. Napravit ću pećnicu u koju ću da stavim umjesto ove zemlje ovdje i onda ću lepo da stavim to ispod. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kako? Samo to moram brzo da se uradi. Mora baš brzo. Ok, i sada ćemo da stavimo pesnicu. Sada. I sada ćemo ovako lepo, dok ne sakupimo dovoljno kamenja, pa se vidimo za par minuta. To jest, vama više sekundi, ali meni par minuta. Ok, došli smo do ostrva. Zaboravio sam da snimam ovaj deo. Samo sam bio ovdje samo chest i jedan kako se zove, i jedan kaktus. Dva, ali jedan je pao dole. I ovo malo ostrce. Što nije baš nešto suviše ne baš nešto veliko. Što sam te da kažem, da, ne nešto značajno, ali može da prođe. Dalje, što ćemo da radimo, ostavit ćemo ovom save chestu obsidian, pumpkin seeds i melon. Još nisam siguran kako funkcioniše ovo dva, tako da ću to da proverim. A mislim da je ovo odličan završetak za prvu epizodu Skyblocka. Nismo poginuli, to je lepo i vidimo se u sljedećoj epizodi. Hvala što ste gledali. Ime je Šone, subscribeajte se ako vam se svidio ovaj video i lajkujte ga. Do sljedećeg puta.